Dobar vam dan, kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo s jednim kompletnim ručkom, znači nešto što može najbrže da uradite kad dođete s posla, ako niste skuvali ručak, a to se vrlo često dešava, znam po sebi dok sam radila. Znači imate neke obaveze popodnevne, stignete da spremite za sutra i onda kad dođete pojeli bi prazne tanjire. Od gladi, ajde da vidimo šta ćemo nešto najbrže, znači za nekih pola sata spremiti jedan kompletan obrok. Ovoga puta bit će to jedna čorbica, znači bit će u pitanju krompir, evo ga u šerpi i bit će u pitanju meso. Idemo krompir oprati, opraćemo krompir, ja ovdje imam negdje oko 600 grama krompira i staviti da se kuha. Znači stavljamo to na šporet. Ovdje imam jedan litar vode, nešto malo jače od litar vode, od da sam pokidala malo pešenog lista, imam tu u jednoj saksiji, znači pešenog list, slobodno možete ovako staviti i poslije povaditi ako ne želite. I 200 ml kuvanog paradajza ili nekog paradajza, već kakvog imate. Znači to ćemo staviti, posoliti, možete staviti suboga začina. Da vam to provri i staviti neku testeninu, znači i čorbica će biti tu za ovaj obrok, znači i nju ćemo staviti sad na šporet. Eto vidite kako to može jako brzo da se spremi, samo treba volje i normalno treba znati šta spremi. E sad idemo, to ćemo sad znači staviti, idemo sad s mesom. Meso ćemo izlupati, u pitanju su pileće šnisle, idemo ih znači malo posoliti, pobiberiti, već začiniti sa čime i kako. Pa dobro, sad da vam sad sve to ne otkrivam, znači ostanite do kraja na kanalu, prelazimo odmah na recept. Svi vi koji volite da spremate, da kuvate, pa družite se danas s vašom bakom i pogledajte ovaj lep predlog za jedan brz ručak.
jer posle jedno 5-6 minuta luk nam se ispržio i ubacujemo sad slatku mlevenu papriku unutra i odmah ubacujemo krompir da nam ne bi paprika izgorala. To je takozvani restovan krompir. Dodat ćemo odmah mlevenog bibera. Evo, još jedan recept je gotov. Priveli smo recepte kraju. Ako mi je neko pomogao da spremite ručak, on će biti gotov za nekih 40 minuta. Znači 30 do 40 minuta. Evo našeg današnjeg kompletnog ručka. Znači, kažem, ako vam neko pomogne, možete za 30 minuta, za čas to, ako ste vešta domaćica. E, a sad, nekad i za sat vremena. Meso, restovan krompir i paradajz čorbica. Znači, paradajz čorbica sa nekom testininom, bilo koje. Meso, videli ste kako sam pravila, to je mekano kao duša. Znači, napravite na brzaka, to će vam se razgrebiti i na ovaj način pohvanja koje krcka, to će svi voliti. Nadam se da ste zadovoljni, da svi vi ljubitelji kulinarstva i kuvanih jela ćete me poslušati i evo napraviti jedan lijep ručak. Prijetno ručak. Evo sam, dragi moji, evo mene i našeg današnjeg recepta. Ne znam šta predam. Isprobam, ali sve što vam probam je fantastično. Koja klopa? Fantazija ukusa. Fantazija ukusa, verujte mi. Prada je čorba. Restovan krompir. Pohvalne šnicle. Pa gde ćete bolje? Nešto prelepo. Ovako spremim krompir, jako volim. Samo šuška. Eto, dragi moji, ako želite jedan dobar obrok, ja sam dala predlog. Vi me poslušajte obavezno. Fantastično. Hvala ti Bože. Hvala ti Bože da samo budemo zdravi. Da možemo dobro da jedemo i da nemamo problema. Ako se i vam recept dopadne, vi se prijavite na kanal. Napišite neki komentar. Želite neki lajkić. Postanite deo ovog kanala.
i pomoćite ovom kanalu da napreduje još više. Ljubimo se. Hvala vam na gledanju. Čujemo se sutra ujutru ponovo sa novim recitom. A dotle pratite vašu baku. Družite se sa nama i naučite svako jutro nešto novo. Ako već znate ovaj recept, bar ga dopunite i obnovite.